Marija, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Tako je, kao što si najavila, mi smo u načelstvu Pirotskog upravnog okruga. Sa mnom je Dragana Tončić, načelnica Pirotskog upravnog okruga, šef odborničke grupe SNS-a i odnedavno poverenik Srpske napredne stranke u Pirotu. Dobro jutro i hvala vam na vremenu koje ste izdvojili u ovoj godini za gledalce televizije Pirot. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima jutarnjeg programa. Tri funkcije, dosta obaveza. Ova godina je bila i burna, bila je i sa smanjenom radnom snagom, ali obaveze su bile tu koje su morale da se realizuju, da se realizuju planovi, da se organizuje rad službi, iako kažem u smanjenom broju zbog epidemiološke situacije, da sumiramo godinu najpre kao načelnica okruga. Pa kao što ste i rekli, međutim moram da vas ispravim, bez obzira na smanjen broj radne snage, posao nikad nije trpeo, čak smo imali i dodatna angažovanja s obzirom da je COVID-19 već u prvom kvartalu ove godine bio i kod nas prisutan na okrugu. Pojačan rad inspekcijskih službi je obeležio i rad ove godine. On se i ne završava sa završetkom ove godine. Mi imamo pojačane nadzore i danas i sutra i prvog i drugog. Prenosimo to na novu godinu. Verujem da će taj period kada se prenosi u 2021. godinu da traje što kraće i da će epidemiološka situacija biti povoljna, da se spasimo ove pošasti koja nas je nažalost zadesila i poremetila mnoge stvari, mnoge planovi i aktivnosti koje su bili planom zacrtani, međutim nisu se ne održali, nisu se ne ispunili planovi, s obzirom da smo i tehnički opremljeni, mogli smo sve konferencije, mogli smo sva događanja da radimo preko određenih platformi, svi smo bili uvezani kako sa lokalnim samoupravama, tako sa resornim ministarstvima i ono što je i planirano, a bilo ključno za 2021. godinu je i održano. Kao što sam rekla, inspekcijske službe su radile pojačano. Ja sam imala aktivnosti kako sa svojim resornim ministarstvom, naravno bila je izborna godina, čekali smo formiranje vlade, čekali smo postavljenje novog ministra državne uprave i lokalne samouprave, imali smo i susret sa novom ministarkom kod otvaranja JUM-a i posle radni sastanak. Imala sam videokonferenciju preko WebEx platforme sa projektom preko granične saradnje IPA projektom, s obzirom da Ministarstvo za evropske integracije je odradilo jedan pripremni sastanak, naravno svi smo bili online uvezani oko pripreme projekta poziva za 2021-2027. Još uvek je to u razradi, još uvek su nabacane teme. Posle toga, dva dana posle toga smo imali videokonferenciju sa ljudima iz Ministarstva iz Republike Bugarske koji su i naš partner u projektu. I za sada je to sve u dogovoru oko programa koji će se kasnije definisati i po kojima će se raspisati pozivi. Mi smo poznata lokalna samouprava, grad Pirot, sa najvećim brojem projekata. Verujem da će se i u ovom drugom pozivu to i nastaviti samo tako, ako ne, verujem i bolje. Ono što je svakako obeležilo ovu godinu jeste to da smo dobili zdravstvenog inspektora, nije samo korona, radilo se, evo sada ste rekli, i na drugim stvarima, u drugačijim okolnostima. Pored zdravstvenog inspektora, šta biste još kao načelnica okruga izdvojili za ovu godinu? Sve ono što smo planirali, naravno mi smo i završili preko i okružnog štaba za vanredne situacije sa planom koji smo zacrtali sektoru za vanredne situacije, sa inspekcijskim službama, kao što ste rekli, pojačali smo se sa zdravstvenim inspektorom, nažalost on još uvek nije stupio na dužnost, dobio je rešenje o raspoređivanju u odsek Niš, sad čekamo radno mesto Pirot. U planu je bilo preko koordinacionog tela radne naše grupe svih načelnika okruga, s obzirom da mi generalno imamo problem sa brojem izvršioca, a i sa starosnom strukturom imamo prirodnog odliva u svakoj godini. Bio je neki plan da se postepeno uvode novi inspektori, da se podmlađuje kadar. Za sada u ovoj godini sem zdravstvenog to nije bilo. Generalno
okrug funkcioniše, dobra saradnja sa svim lokalnim samoupravama, stalno smo na vezi, bez ikakvih problema, sve ono što je rešivo u trenutku rešava se, sve ono što može da se prolongira s obzirom da je situacija specifična, da nikad do sada nismo bili u takvom okruženju sa takvim nepoznatim i nevidljivim neprijateljem, trudimo se da se uklapamo i ova godina je bila i dinamična i turbulentna i nekako se brzo i završila. Kao što sam na početku najavila, vi ste i šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u lokalnom parlamentu. Od 56 odbornika, 36 su iz Srpske napredne stranke. Kako ocenjujete rad parlamenta? 4 sednice su održane, je li tako? Kako ste zadovoljni? Da li odbornici pre same sednice i pre usvajanja, da kažemo, određenih tačaka dnevnog reda imaju predloge i na koji način, evo, da kažemo, da sumiramo i ovu godinu što se tiče sa te političke strane? Što se tiče rada u parlamentu, ovo je moje prvo pojavljivanje, odnosno prvi put sam odbornik u našoj skupštini. Još jedan novi izazov i još jedno novo učenje, da kažem, u smislu onoga što sam imala kad sam došla kao načelnik okruga i sa učenjem funkcionisanja državne uprave, s obzirom da sam došla iz privrede, to je dijametralno suprotno od onog što sada radim. Takođe, ovo je novina, međutim, ništa toliko nepoznato i toliko nepredvidivo. Mi pre svake sednice održavamo, imamo sastanke sa svim odbornicima, radimo konsultacije, prolazimo sve tačke, sve dileme, dogovaramo se na sastanku, posle toga su sve sednice koje su bile 4 radne i jedna svečana prošle u jednom dobrom duhu, gde naravno i postoji konstruktivna opozicija, jer bez konstruktivne opozicije ne bi imali dobru ni skupštinu. Tako da se za sada i tu snalazim, počastvovana sam time što sam opredeljena da budem i predsednik odborničke grupe, tako da nadam se da ćemo u 2021. s obzirom da smo dobro usvojili budžet i da je dobro isplaniran budžet grada Pirota kao i do sada, da ćemo imati i dobru sledeću poslovnu godinu sa novim investicijama, sa novim poslovima i da ćemo se spasiti ove pošasti i nastaviti da živimo normalno kao što smo živjeli do sada. Pre 10 dana stigla je vest u svim medijima, mi smo i objavili, izabrani ste za poverenika Srpske napredne stranke u Pirotu. Reklo bi se da je i to velika čast, velika odgovornost, kao što ste i tada rekli, pa se postavlja pitanje da li će u narednom periodu povereništvo postati gradski odbor SNS-a. Verujem da će tako biti, s obzirom da sam počastvovana od samog predsednika stranke, od našeg predsednika gospodina Aleksandra Vučića, dobila sam rešenje o postavljenju na mesto poverenika opštinskog odbora Srpske napredne stranke. Verujem da ćemo u sledećoj godini biti izabrani kao gradski odbor, ali to je već na vrhu stranke i centrale. Radimo po planu i programu centrale, po statutu stranke. Velika čast, velika odgovornost, još veća obaveza, još jedna stepenica ka nečem što mi je nepoznato do sada bilo, bar iz lične prakse, s obzirom da sam bila učesnik i u prethodnom dešavanju, da sam tu u stranci, ali ipak je ovo nešto drugo kada ti budeš prezentovan i medijski i preko povereništva kao neko ko je odgovoran za opštinski odbor grada Pirota. Hvala vam najlepše na ovom razgovoru. Čestitku gledaocima, ostavit ćemo za sutra. Da, vidimo se, budite uz televiziju Pirot, pa se vidimo i sutra. Hvala. Hvala vam najlepše. Poštovani gledaoci, evo čuli ste kako je načelnica sumirala ovu godinu. Kažemo, sutra ćete imati priliku da čujete njenu čestitku s obzirom na to da u našem novogodišnjem programu, koji sutra počinje u 15 sati, prva gošća u 15.30, biće upravo načelnica okruga i tada ćete čuti i neke neformalne stvari, šta to vole načelnica i kako provodi svoje dane i sve ono što vam je pripremila kao čestitku za 2021. godinu. Studio.